Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je da će pripadnici saobraćene policije sprovesti pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju u okviru akcije kontrole korišćenja sigurnosnih pojaseva na svim evropskim putevima. Akcija će biti sprovedena u 31. evropskoj državi, u 28 država članica Evropske unije, Švajcarskoj, Norveškoj i Srbiji, koje sarađuju u okviru Međunarodne organizacije Mreža saobraćenih policija Evrope. Tokom trajanja akcije saobraćajna policija će istovremeno usmeriti aktivnosti na otkrivanju prekršaja nepropisno korišćenja telefona od strane vozača u toku vožnje. U akciji će učestvovati maksimalan broj policijskih putničkih vozila, odnosno motocikala bez poljašnih obeležja policije, takozvanih presretača. Takođe, bit će angažovani i politijski službenici koji će u civilnom modelu uočavati prekršaje vozača i putnika i informacije o vozilima u kojima su uočeni prekršaj i prenositi patrolama koje će zaustavljati vozila i preduzimati zakonom propisane mere. U saopštenju se podsjeća na to da korišćenje sigurnosnih pojaseva na svim sedištima značajno smanjuje riziko od stradanja u saobrećenim nezgodama. U toku 2016. godine u putničkim vozilima je poginulo 183 vozača i 98 putnika, dok je povređeno 6.890 vozača i 5.699 putnika. Od ukupnog broja nastradalih putnika, 55% je stradalo na prednjem, a 45% na zadnjem sedištu.